Dobar dan, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo pričati o tome da li žena, odnosno devojka, treba da nazove muškarca ukoliko njega nema, da se javi posle izvesnog vremenskog perioda koje ste proveli zajedno, bili ste u vezi, eto, zajedno ste već jedan izvesni vremenski period, ali sa druge strane tog muškarca nema da vas nazove, da vas kontaktira i onda se pitate šta raditi u tom slučaju. U skladu sa ženskom psihologijom jeste da žena voli da priča i da bude saslušana. I to je vjerojatno jedna od caka kako da muškarci priđu ženama, jer taj muškarac koji zna da sasluša ženu, on ima velike šanse da ima značajnu ulogu u njenom životu. Dakle, šta da radite u tom slučaju kad vi, naravno, ja znam da svaka žena ujutru kad se probudi želi to jutro da podeli sa tim muškarcem, taj dan da podeli sa tim muškarcem, da ga pita kakvi su njegovi planovi za taj dan, šta je radio juče, nešto, što se dešava u njegovom životu, da ona podeli nešto što se dešava u njenom životu sa tim muškarcem. I na taj način, kroz tu neku priču, ona jednostavno dokazuje neku svoju ljubav, odnosno dokazuje i njegovu privrženost prema njoj. Međutim, u jednom trenutku, znači, njega nema da se javi i sad se vi pitate šta da radite. Imate neodoljivu potrebu da ga nazovete i da mu kažete šta se dešava, zašto tebe nema već jedan izvesni vremenski period. Da li vi to trebate da uradite ili ne? Da li trebate da to uradite da biste znali na čemu ste? Znači, ako njega nema, na čemu sam ja? Zašto ga nema? Da li postoji opravdani razlog za to što ga nema? Drage moje dame, ono što je veoma bitno jeste da muškarac, ukoliko želi da vas zove, on će vas nazvati. Znači, veoma je bitno da znate da ako on ima potrebu da razgovara sa vama, ukoliko želi da bude sa vama, on će vas nazvati. Prema tome, nemojte uopšte ni razmišljati o toj mogućnosti da vi njega nazovete. Bez obzira, ukoliko postoji znači, to da je on prezauzet, ukoliko se, ne znam, desilo da je otišao možda na službeni put, imao je nekih obaveza, neodložnih obaveza, nije mu radio telefon ili šta god, on bi trebao da se javi nakon nekoliko dana, nedelju dana i da kaže, eto, desilo se to i to. Nemojte biti vi ta osoba koja će prva njega da nazove. Morate naučiti da cenite sebe. Ukoliko vi ne cenite sebe, niko vas drugi neće ceniti. Ukoliko vi u ovoj situaciji kažete ok, ja ću ga nazvati, ja moram da znam šta se dešava, to će biti ne prvi put. To će biti znači, početak toga, nakon toga ćete ga pozvati drugi, treći, četvrti put u takvim sličnim situacijama kada se budu dešavale i onda će on reći, aha, pa ja sa njom mogu da radim kako hoću. Jednostavno, ona ne ceni dovoljno sebe. Prema tome, ukoliko sam ja prošao ovaj prvi put na taj način, da se nisam javio, a da je ona nakon toga mene zvala, onda ću tako i svaki idući put kada se nalazim u takvoj nekoj situaciji. Na taj način ćete smanjiti svoju vrednost. Dakle, nemojte uopšte ni pomišljati da nazovete tog muškarca. Znam da je teško, znam da hoćete da pričate sa njim, znam da hoćete možda nešto novo da podelite, možda se pitate šta se dešava sa njim, zašto se ne javlja. U svakom slučaju, nemojte da ga nazovete. To je isto dobro iz drugog razloga, ne samo zato što ćete, dakle, dovesti ga u situaciju, odnosno navesti ga da vas ceni i poštuje i da zna da vi držite do sebe. To je dobro i zato što će se on pitati šta je sa ovom devojkom, zašto se ona meni ne javlja, zašto nje nema, ta, da kažem, neizvesnost koju on osjeća može dovesti, odnosno ta neka znatiželja može dovesti do toga da je on još više zainteresovan za vas. Također, pričala sam u svojim ranijim videima, muškarci su po prirodi lovci. Znači, žena je ta koja treba da bude malo pasivnija. Ona ne bi trebalo da zauzme ulogu muškarca u toj vezi, odnosno da bude ta koja će inicirati nešto, već je muškarac taj na kome je prosto da inicira susret, kontakte, razgovore. On je taj koji inicira. Činjenice jesu da su muškarci ti u stvari koji odlučuju
da li želi da bude sa nekom devojkom ili ne. Ali takođe vi vašim ponašanjem, vašim postupcima možete i tekako dopreneti toj odluci. Jer ukoliko vas nema, on će se pitati, dobro, zašto nje nema, zašto se ona meni ne javlja, ako mene nema. Ja sam navikao da mene devojke žene zovu, ja sam navikao da su one zainteresovane za mene, a odjednom te jedne devojke nema, te žene nema. Ona je drugačija u odnosu na sve ove koje sam do sada upoznao, o čemu se tu radi. Dakle, morate ceniti sebe da bi vas on cenio i poštovao. I također, zamislite da vi jednostavno želite da budete ta osoba broj jedan u njegovom životu, ili tako? Želite da budete jednostavno neko ko je njemu na prvom mjestu. Da li ste vi njemu na prvom mjestu ako on vas ne zove? Ukoliko ne šalje poruke, ne kontaktira vas uopšte, ne želi da se vidi sa vama, da li ste vi njemu trenutno na prvom mestu? E to se zapitajte. Ako vi trenutno njemu niste na prvom mestu, a možda želite to da budete, da postanete, to nikako nećete postati time što ćete u slučaju njegovog nejavljanja vi da prvi njega nazovete. Nikako. Dakle, potrebno je da se on pita šta vi radite, potrebno je da se on zainteresuje u psihologiji muškarca, u psihi muškarca je da muškarac bude taj koji će načiniti prvi korak, koji će biti lovac i nastojati da osvoji ženu svog života. Želim vam sve najbolje i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!